Gospodine gradonačelniče, Uskrs je najsvečaniji za hrišćane, označava pobedu vere i pobedu života nad onim što je loše. To je neka moja prva konstatacija koju želim da u šlagvortu vam kažem. Drugo, Uskrs je dobra poruka za sve ljude, poruka za mir, za saradnju i humanizam. Ovaj dan treba da bude novi podsticaj za razvoj, saradnju i za rad. Sve ovo sam rekao zbog toga što živimo u jednom dosta složenom vremenu i ovaj praznik bi trebalo na neki način poštujući ga da sve ove atribute ispoljimo. Vi ste u situaciji da o tome svakodnevno razmišljate. Svako vreme ima svoje vreme i svako vreme je složeno, pa i ovo. Ja se radujem zajedno sa porodicom i sa mojim sugrađanima i prijateljima Vaskrsu, jer je to najradosniji hrišćanski praznik i treba ga proslaviti lepo u krugu familije, u krugu dobrih prijatelja. Vaskrs znači nov život, vaskrsnuće i ja svim želim, svim građanima Pirota želim lep praznik, svim sugrađanima želim da provedu prijatne porodične dane. Sada se to poklapa i sa 1. majem. Onaj koji ima slobodne dane i novca, najbolje ume da negde otputuje. Oni koji ostaju u Pirotu, nadam se da ćemo sređivati utiske i u lepoj trpezi, lepom raspoloženju proslaviti ovaj praznik. To je onaj deo koji na neki način dodiruje ono duhovno. Onaj životni deo je dosta složen. Pirot godinama vaskrsava. I Pirot je vaskrsnuo u jedan modern, savremen grad. To je ono što nas čini srećnim. Drugo, tu je i praznik rada i stalna borba, večita borba za pravo čoveka da radi. Dakle, u kojoj meri i na koji način razmišljate o tome da se ovaj rast pretvori u sveukupno, da tako kažem, napredak? Pirot je još pre 10 godina krenuo uzlaznom linijom. I mislim da ta uzlazna linija traje i dan danas i da neće prestati. Imamo planove za razvoj grada, grad se razvija, privreda se razvija, infrastruktura se razvija, koridor se gradi. Očekujemo početak izgradnje gasovoda koji će spojiti Niš i Sofiju, kako je najavljeno iz države, iz Evropske unije. I mislim da ono na čemu treba raditi u narednom periodu je kako da mladi više zavole Srbiju i da vide budućnost u Srbiji, a ne da vide budućnost u nekoj drugoj zemlji. To je zadatak svih nas, počevši od nas kao roditelja i prijatelja, pa do onih koji vode državu. Vaskrs zahteva i neko vaskrsnuće u nama, u svakome od nas. Prošli smo kroz jedan period dosta složen. Da li očekujete da ćemo konačno razumeti poruke i da ćemo konačno biti bliži u stvarima u kojima suštinski treba da budemo bliži? To je veoma teško. Pa onaj ko Vaskrs doživljava samo uz jagnjetinu na stolu, taj ne može da shvati značaj ovog praznika. Mora da napravi neku distancu šta je bilo u proteklom periodu. Mora da razgovara malo sa sobom. Mora da smiri strasti i da pogleda u budućnost. Tako ja doživljavam Vaskrs i nadam se da će tako i mnogi Piroćanci. Dakle, malo zavirite u sebe, malo zavirite u prošlost, malo pogledate u budućnost, malo smirite strasti i baš onako kako i duhovno se kaže doživite vaskrsnuće pa idete dalje. Da li vam je nekada palo na um ona poruka patrijarha, ajmo da budemo ljudi? Ovaj drugi deo neću pomenuti. Pa uvek treba da budemo ljudi. Uvek. I ja se trudim u svakoj situaciji da budem čovek i izbegavam teške reči, nikada ne pričam neargumentovano. Naravno, nekad mi izleti nešto što bih u drugoj situaciji prećutao, ali znam i da se pokajem za svoje neke reči, ali to je neka poruka, onako hrišćanska, da budemo ljudi. Ako smo mi ljudi, ako u našem telu nema slabog mesta, onda nam ni drugi ne mogu ništa.
čovjek je koji poštuje hrišćanstvo, poštuje crkvu, bili ste na Atosu, bili na Hilandaru i tako dalje. Bio je u Jerusalimu. U Jerusalimu, tako je. Koliko je potrebno da udahnemo, da tako kažem, sve to i da možda tamo od iduće srede pokušamo da se približimo, s obzirom da smo se u mnogim stvarima razvojili, a Pirotu i Piroćancima i Srbiji i svima nama je upravo potrebno to, da se više poštujemo, da budemo bliži. Pa crkva upravo i poziva na to, crkva je iznad svih nas, crkva poziva da se prevaziđu podele, da se prevaziđu neki lični sukobi. Kao što sam rekao, onaj ko misli da je Vaskrs jagnje na stolu, taj ne može ni da zna šta je vera ako ne ode na Hilandar, ako se ne popne na Atos, ne ode u Jerusalim, ako ne hoda istim stazama koje su neki ljudi kao što je Hristos hodao pre 2000 godina, onda sve to doživite na drugačiji način. Doživite neko smirenje, a onda u ovim ludim vremenima često na to zaboravite i postanete isti kao i one koje kritikujete. Zato i treba da se vraćate i razmislite šta i kako ste činili i šta kako dalje. Moj cilj je bio da vas, da tako kažem, žargonski otvorim, da poštuje sve što je duhovno. Dakle, sve ovo što ste rekli, složio tu jednu poruku Piroćancima, ne samo za Vaskrs, već tamo i od srede, kad se vratimo životu i poslu. Već sam rekao, dakle, Vaskrs je novi život, neka ljudi ostave loše stvari iza sebe, neka razmisle šta je bilo, neka naprave planove za budućnost, neka sa svojim prijateljima i porodicom pre svega lepo provedu praznik u jednoj porodičnoj lepoj atmosferi i da posle Vaskrsa krenemo u nove pobjede. Evo da budem prvi koji će vam čestitati Vaskrs, oni poznatim Hristos Vaskrs. Vaistinu Vaskrse, hvala i vama čestitam praznika.